I dobar dan, evo konačno krećemo današnji vlog, u stvari ovo nedeljni vlog, da ga tako nazovem. Došla sam iz Milana rano jutros, jako sam umorna, išla sam da se izmasiram, sad imam kod Srđana da me istrenira naravno, zato što sutra imam slikanje za naslovnu stranu bazara i da ne bi sutra prali kosu, danas će da mi je opere i da je istrenira naravno, onda ćemo sutra pravimo tu frizuru koja mi bude trebala. I nakon toga idem kod zubara. Ja se sad stvarno nadam da mi je danas gotov Invisalign, ali pošto ste me pitali šta je to Invisalign i da li je to klasična fiksna proteza ili šta već, ja ću da ostavim mog zubara da vam to objasni malo kasnije. Joj bože, znači ne mogu do daha da dođem, ali vidimo se kod Srđana. Stigao mi je paket sa Loisa Via Rome, upravo sam ga pokupila u pošti. Uzela sam Versace chain patike, tako da to je tu, ovdje je gužva u saobraćaju, idem po Milicu i idem kod zubara. Ajde. I dođem vam da pokažemo ljudima moje folije i kako će moji zubi da izgledaju. Dakle, ovo je početni stadijum, ovo su moji zubi sada, a ovo su moji zubi za 3 mjeseca. Tako da, da li sam ih opet izmešala? Nisam, dobro je. I menjam folije, dakle, na svake 2 nedelje. I moram mnogo da ih nosim. Ali nema veze. Ja im pokažem ovu animaciju, kako će to bi izgleda. Pošto su me svi pitali da li je to nešto kao fiksna proteza, jeste, ali se ne vidim. Što je najbitnije od svega, bar meni. S obzirom da smo to već nosili i tu smo bili. Lup. Mislim, ja na kraju dana stvarno mislim da moji zubi nisu toliko strašni. Opet mislim, okej, najprijatnije, ali nije mislim kao da bi smetno. Da, to vam je 7 dana samo malo da se navikneš na to. Hoćeš da nosiš? 22 sata. Ništa, ne nosiš 22 sata za 15 dana, kada ne pojem. Evo ovako izgleda sken Zoranjenih zuba. Sken je napravljen pomoću vitronalnog skenera koji se zove 3x3 Shape. To je jedan od najboljih skenera na svetu, sigurno od nas. Napravi se virtualni model. I onda doktor kako je ortodont, onda radi segmentiranje modela, namješta te zube onako kako bi trebali da izgledaju u budućnosti. I onda softver nama daje analizu kompletnog slučaja i kako ćemo od ovog ovdje položaja zuba dobiti položaj zuba koji je perfektan. I na osnovu toga se i određuje koliko će se folija nositi, koliko će dugo da traje terapija itd. Tako da mi već inicijalno odmah nakon skeniranja ovim skenerom možemo vidjeti kakve je položaj zuba, možemo vidjeti kako izgledaju donji zubi, kako izgleda odnos gornjih i donjih zuba u nekakvom zagrižaju. Dakle, imamo jako olakšanu dijagnostiku i ta terapija je znatno efikasnija, brža, preciznija i iznad svega predvidiva. Bićeš lepa! To ćete mi sveći. Nećemo! Zašto ja utrpim? Biće mnogo lepše. Da. Bićeš, kako kažeš? Lepša sebi. Ovo je tragedija. Ja, kao što mnogi od vas znaju, ja sam nosila fiksnu protezu davnih dana, kad sam imala 16. Doduše, ne ovu metalnu. To ti je opcija broj 1. Ovu sam ja imala. I nosila sam na nekih 8-9 mjeseci, sama sam iskinula, nemojte to da radite. I ne pokušajte kod kuće. Tako da smo došli do ove opcije koja je za mene mnogo bolje jer se ne vidi. I ovo bi bile moje folije. Da, mi smo u stvari s pomoć onog softvera izračunali da bi tebi bilo optimalno da imaš 6 poza za ispravljanje zuba, tako da za 3 mjeseca smo kod tvojeg blistavog osnaka sa idealnim dobro. Što bi rekao, dobro, bit ćeš lepa. Dobro jutro. Joj, šta je sa svetlom, šta je s mojim glasom, šta je sa svime. Pola 8 ujutro.
imam da pokupim Milicu jer je toliko divna da će da mi pomogne sa snimanjem. Radim jednu kampanju za Leo Joe, tako da vas vodim sa sobom. Pokazat ću vam outfit u ogledalu kada dođem u radnju. Da, update za Invisalign za to mi jako dole, što je kontinu dobra stvar, zato što znači da su se već krenuli da se pomeraju. Znači, bukvalno jutro kad sam skinula dobre zube, znači sad sam se prebrojala, ali evo imam je sad na sebi, već sam se navikla kako da pričam sa njom, tako da to je dobra stvar. I toliko za ovaj update, vidimo se u radnji Leo Joe. I evo nas u Leo Joe radnji, nešto smo snimali lepo. A htjela sam da vam pokažem koliko je lepa boja ove torbe. Ja ne znam šta je sa mnom, mislim sa ovom bojom, ja sam potpuno odlepila. To mi je Milica, pomaže mi. Da, uzela sam ovakve cipele, samo crne sa plavim perijem, ali su i bež prelepe. Ja sam prosto više osoba za crno. I ostatak stvari ćete vidjeti na mojim fotografijama i uskoro u storijima. I završili smo sa šminkanjem. Gospodin je napravio magiju, ja ne znam šta je ovo. Ali stvarno me nikad bolje nisi našminkao. Stvarno? Ha, možda za Branislavinu svadbu. Ja volim tu šminku, njemu nije omiljena. Njemu se više svidjela šminka za Miminu svadbu. Tako da, imam i neki mali video. Nadam se da niko nije video ko mi piše. Ali da. Imamo sad posrđena, pošto s ovakvom frizurom stvarno ne mogu da se slikam i idemo na fotkanje. Naravno da snimam vlog, dođi pojavi se u vlogu, ti što si slomio nogu. Ispruži da vidimo taj zglob. Ne mogu, velike su patike. Ja ne znam kako je ovo. Daj muzike malo čoveče da ima. Leba igara daj. Leba igara, soundtrack favorit. Pa žabe kaš tvoja, ono, tvoj video ima više pregleda. Moj story će imati više pregleda od ovog videa na YouTube. Apsolutno ne. Pa će biti izbrisana. Neće, što? Neka, Bojan mene voli da proziva konstantno. To je naša životna godišnja saradnja. A ti Srki? Nemam komentar. Srki nema komentar, danas mu nisam donela sladoled, nije sreće. Možda Srđane uvijek promijeniš ponašanje čim se kamera uključi. Da nemaš možda strah od medija? Da. Meni toliko bole zubi. Znači ništa nisam jela juče od tog sladoleda. Što? Zbog Invisalina. Blogerke. To je taj život blogerke. Kad mi spremim zube. Ja očekam da se danas sretnem sa svojom neprijateljicom. Da, Bojan stvara neprijatelji iz dana u dan, nove i nove. Onda ja moram da peglam. Ženo posla... Ko je radio u šminku? Mogu da ne vezi, sjeći ću. Miloš me tu povjera danas za potrebe snimanja. Ovo je baš dobro. Ovo je baš dobro. Možu pinat tamo, zajedno sa... Kakav pol pretman imam. Ej, ovo je dobro. Znači da si me zakazao? U stvari. Ne, ja večeras gledam ko su kući samo, ja se krenim za Rumunijom. A ide ovako, ovo ti se ukapao rumunski stil. Ne, nego ti i ja odat idemo kod tebe u samom. Ovo vam je na ogromno. Kad staneš, raširite jakne. Znači, ili to, taj neki rad, da se nešto ubija. Evo ćete da stavimo highlightera na... To će potrošiti. Želim još jednu ovdje. Lepo je ovo stvarno. Baš je dobra kosa. Baš je dobra? Kosa. Da, sviđa si meni. Baš se tako razdvojila kod redovi. To su sve tigrije. Malo mi je ovdje prsni, molim te da se bolje zalepi, hvala. Malo mi je ovdje prsni da se bolje zalepi. Šta da se mučim i da trošim propara, kada... Ovo je jako skupo. Ej! Ej! Suzane, pohvalila šminku.
hvala. Ludilo su slike, ludilo, ludilo. Dogovoreno. Ma uvek. Ne, ne, strava je ispalo, baš, baš. Ljubim te puno. Tu smo adresa. Ćao. Takovska 45. Dan treći, 7:30 ujutru. Zvanično ne mogu više, jako mi se spava. Idem na aerodrom, imam let za Bukurešt. Idem sa Seforom. Jedva čekam da saznate zašto idem tamo, ali ostavit ću vas još malo u neizvesnosti. Današnji outfit, Zara kožna jakna, Revolve top, Revolve trenerka i Versace patike. Naravno, moja ljubljena Dior torba bez koje ne idem apsolutno nigde. I idem da zovem taksi da im da li dalje štrajkuju, jer ako se to dešava, onda moram da idem kolima. Što mi kvari sve žive planove, jer duga priča, nebitno. I evo nas u Bukureštu, upravo smo stigli, ovdje je 1, u Beogradu je 12. Zaboravila sam naravno sve čerkice za šminkanje, što mi se dešava već treći put u poslednjih 10 dana. Očigledno taj moj sistem pakovanja četkica odvojeno sa šminkom ne funkcioniše, ali šta da radimo. Idem da kupim to nešto što će mi trebati, makar da se malo našminkam, neku za blendanje, za obrve i za highlighter, bronzer, nemam pojma. Curi mi nos. Idem još nešto da pogledam i u 5 nam počinje masterclass. Ja sam inače ovdje da bih upoznala Anastasiju Soare i Anastasiju Beverly Hills. Sa Seforom sam u Rumuniji, danas imamo masterclass i press event uveče, a sutra imamo jedan na jedan intervju sa njom. Tako da će to biti jako, jako zabavno. Outfit, ostala sam u istoj majici. Da li imam neko cijelo ogledalo? Fatelo nešto. Farmerke Zarine, Below the Belt Kajš i Gucci papuče. Tako da, odoh do grada, pa vam se javljam. We'll talk about the information, some of the new launches. I will show you one quick, fast, really cool look that you can execute in, let's say, 30 minutes. If you have some questions, bring my application, please. I want to thank everyone that Serbia is here. Okay. By Serbia. So what city in Serbia? Belgrade. Belgrade. You know, I went there. Really? Yes. Years ago. We launched the line only eyebrows a few years ago. How did you like it? Oh, I love. The food was incredible. The people amazing. Women are beautiful. That's that I know that they love the makeup because they are so gorgeous. And Bulgarian too. I have a good friend of mine. She's my friend Sonia Basi. She's in LA and she was my client 25 years ago. So we used to talk about Varna because I was born in Constanța and was very close. But Bulgarian are so beautiful as well. Hello. Jako sam umorna, dakle, bukvalno ne znam za sebe. Ali, evo, spremna sam, idemo na launch party. Imam House of Harlow sako, koji sam kao zavezala da bude kao haljina, ali s obzirom da je to nerealno, imam shorts ispod i obuću crne čizme preko kolena. Vidjeli ste danas, dakle, malo bio master class i došla je Anastasija. Sutra radim jedan intervju sa njom i vraćam se kući. Naravno da je Zorana bila u prodavnici, naravno da je kupila svoj omiljeni sir, naravno da je pojela ceo, what, why not. I da, ima neka nova Coca-Cola sa breskvom, ima Pepsi Ginger, taj mi je čak i bolje od ove Coca-Cola. Ko mi sad piše na Instagram? Ko? Hi! Thank you.
što će biti u odvojenom videu do duše. I nakon toga se vraćam u hotel i idem na aerodrom. S obzirom da večeras idemo u Novi Sad, Kristina Jezdić ima promociju svojih haljina, tako da Jasna također dolazi u Beograd, to će se biti veselo, ali nosim Jelly za jumpsuit, morala sam u veliku torbu i vidimo se kada dođemo tamo. I evo, završili smo obrve. Ipak je koristila moju boju koju ja inače koristim, čak je i za olovku uzela malo tamniju. Malo sam popravila bronzer. Četkice sam zaboravila u Beogradu, tako da od moje šminke za oči imam eyeliner i trepavice. Ćao. We can start? Yes. Okay, perfect. So, hello! Hi. Hi guys, so I have one and only Anastasia Sore in the house with me. Hello! Da bi mogla da maltretiram iz Bukurešta, to me samo jako zanima. Tako što sam morala na 5 različitih strana grada, zbog tebe, slagala si me da slećeš u 7:05, u 15 do 7 se sletala, a ja sam bila u stanu pol našminkana. To nije ništa, nisam ja kriva. I morala sam u 7:04 minuta da budem nacrtana ispred aerodroma. To stoji, pretjela sam je, stvarno sam je pretjela, zato što mi moramo u 8 da budemo u Novom Sadu. Evo ga, fine čikica koji će sada da nam sipa gorivo. Molim te. Dobroveče. Dobroveče. Bezolovni pun. Pun? Da. Običan bezolovni ili neki bolji? Ma, slatko. Znači, za kazan ćeš kupit nešto da pijemo i nešto slatko. Vidiš? Ne čupaj to. Imam zlato na kosi. Što mi je stavila asistentkinja. Ano, stavno sasvijeno. Zašto mi je spojila da podijem? Zašto bi ti to imao? Mene sad jako zanima gdje je moj novčanik. Da ne bi morao Branko ponovo da mi plaća nešto. Joj. Ne mogu da odgovaram sa ljudima i stvar. Uste te mi je. Prebacimo dinare. Sve što? Našla. Što želiš da piješ? Bilo što. Sam deriva da neki sok, a da nije gazira. Želimo što slatko. Šta je s ovim? Patiš ruka. Možda... Broj 3. Nisam te ogovarala. Kao da sam za autobus kupila stvari, nisi reč rekla, moguće. Rekla sam toliki smor. Dve reči. Moguće si toliki smor. Da. Kupila sam ti nešto. Thank you. Rekla sam da 100% ćeš da promašiš. Šta da ću da promašiš? Nešto ćeš da kupiš što ne treba. Ništa ti nisam, kupila sve za kuću. Really? Šta sam rekla? Sad ne smijem ti uputi jednu. Htjela sam nazvem Branka da mu kažem šta sam snimila i to, ali nisam mogla jer me špioniraš. A zašto to ne možeš pred ljudima da kažeš? Zato što, onako me tvoji followeri hituju. Hoćeš ti da im objasniš da je to naša? Da. To je naša interna fora. Oni mene zovu da sam krava Milka iz Švajcarske. To si Švajcarske... Treba je švajcarska elitna, da znaš. Imamo ba zubi. A ti to stalo nosiš? I što će biti kad skineš, to stvar hoćeš da postigneš? Kad skinem.
Kad završiš s tim, imat ću ravne zube. Šta ću da postignem? Zato što ja nosim, ali nemam tu svrhu. Pa to je svoj problem. Jel se ti drogiraš? Da. Sad ću da padnem. Znači... Krava nije ništa loše, to je još i top. Tako sam to je rekla... sreće pa me je tako ovaj. Da. To sam rekao se nami kandle. Tu je to. A skoro sam isto luda kao ona. Da. Skoro. Što hoćeš ti meni kajde? Odjavljujem se. Ako vas zanima zašto još uvek nismo stigli, pitajte jasno. To je zato što ti nisi rekao gdje treba da skrećeš. Jel si ti normalna ja da ti kažem gdje da skrećeš do Novi Sad? Da. Šta sam ja mama? Da. Znači žena je ladno promašila skretanje za Novi Sad i sad su morali 20 km naprijed. I evo sad ćemo da izađemo tek pa idemo 20 km nazad pa onda ulazimo u Novi Sad. To je kad voziš kod stresom, kad te nekom ukradi, ne? Jel si ti normalno? Da. Ja ću nju sad stvarno zapaliti šibicom. Ali bez prekrivanja. Ali stvarno, jedan izlaz za grad je dva kao. To je apsolutno nebitno i pričajući činjenica si ga ti promašila. Nije smiješno. Pa jedan kao nijedan. Ja ne znam šta je njoj, smiješno Zmajevo, idemo u Zmajevo ako vas zanima. Zmajevo je za mene, Zmajevo. Jeste, reći ću ti nešto posle za Zmajevo. Boga mi ću ja tebi. E sad ti lepo platim. Daj mi. Branko će. Ti ja plaćaš sigurno sa švajcarskom karticom, znači strašno. Bože, s kim se ja družim, znači... S kim se ja družim? Šalje mi poruku, znači zna da sam u avionu, i šalje mi poruku gdje ti je Dux. Na kojim si drogama? Znači na kojim? Šta je s tobom? Ja nemoj da vozi. Joj, Branko, majko mila, šta si ti oženio, sve ti jebe. Ćao. Ja mogu da vam je ostavim? Vratio bi me brzo. To je posle njegov problem, ja te stvarno ne želim više. Joj. Pogrešna kartica. Izvini, a to vidiš, mogu ja tebi nju da ostavim? Zato što... Pa valjda vidiš da nije ta kartica. Pa valjda vidiš da nije ta kartica. Pa ne, da, ne vidiš petanje za Novi Sad, ne vidiš da je druga kartica. Ne znam da li me više zabrinjava što mi zna sad PIN i na firminoj kartici ili... Ili što zna PIN na mojoj privatnoj kartici. Strašno. Joj, moj Branko, moj Branko. Ali sreća. Hvala ti. Ćao. Možda sam da kažem sreća, Branko da nema Instagrama, ali ovo je za YouTube. Izvini, ti ja sad idem. Gdje ja sad idem? Ti ćeš sada da se vratiš. Ne, ne ideš kune, ti se životom. Čekaj, da vidim. Eto. Šta sam ja, kako ja da znam Zmajevo, gde je Bog te mazo? Pa da, treba se vratiš nazad. Ovde, jel? I ne, ideš, pa... Ne, ideš levo. Aha, jedno ga tam, okej. Okay. Novi Sad, lepo piše Novi Sad! Dobro. Ko zna da čita? Pa to ne, nisi ne ti. Ne znam ćurilicu. Ovo piše latinicom. Joj, živote, lutalico. Mojim ti sad krije za Beograd. Oh. Morgen! Hello! Nećeš da se vidiš? Ovo ću kad stavim načare, pošto si ti sređena, a ja ne. Baš nisam nije, baš sam čupala. Nis. Snimila smo jedan deo hola, moj telefon je danas eksplodirao, ja ne mogu više. Snimamo sati po vremena. Znači ja ne mogu više. Let's go. Idemo da jedemo, idemo da slikamo neke dve stvari. Jasna ide kod Nore na obrve. I ti ideš sa mnom. Logično. I ne da mi ide danas kući i to je to. Hello!
dug dan danas. Morala sam ponovo da snimam haul, tako da sam to izbacila, išla sam na ručak, vratila se kući, malo odgovarala na vaše komentare i evo sad idem da pokupim Milicu. Idemo u Stadion Shopping Center na Shopping Night i druženje sa vama, tako da nadam se da se vidimo tamo, bit će i Ana Luna. I toliko od mene, sutra uzimam slobodan dan, preko mi je potreban, naradila sam se ove nedelje baš mnogo i sledeće nedelje me također očekuje popriličan haos, tako da vidimo se u stadionu malo kasnije. Pitaju koja ste vi izmislili vaše zanimanje i gde se to računa i šta se to radi, s obzirom da je digital najmoćnija platforma 2019. godine i poslednjih par godina unazad. Mislim da print generalno prvo slabo ko kupuje, drugo slabo ko registruje bilo šta što je u printu. Ti više kupiš taj časopis da bi ga imao tu nego što ćeš ti sad svaku stranicu da pročitaš i prelistaš. S tim rečeno, mislim da je dosta to je vreme da prestanu ljudi da preispituju naš posao. Mi se ovo više ne uklapa ovde u stan. Pošto je ovo sve zlatno, treba ti zlatna YouTube značka. Što znači da svi treba da me zapratite da dođemo do tog miliona? Pa ili ćemo da ovo izvadimo i da na fake nešto ofarbamo da je ovo... Biće okej. Hello! Ugljeviku. Pa idemo. Šta je to sprdenje? Znaš da ja tamo ne prilazim. Ovo je Bijeljina. I dalje. I dalje. Opa, imate i Lindex i DM. Devojko, ovo je... Belegrad. Bosanska metropola. Belegrad. Da. Amazing. Da. Imamo više stvari nego Belincona, iskreno. To i nije tako teško. Znači sam skontala neki dan kad smo se vraćali iz Novog Sada, da mi je čak i Belincona omiljenija od Novog Sada. Volim? Da. Zašto? Ja ne volim Novi Sad. Ja Novi Sad volim. Uvek sam ga volela. Ne. Samo neki nisu imali dozvolu da idu u njega. Ali ne, meni je Novi Sad uvek bio ekstra. Lavo.
I Niki, pretpostavljam. Niki. Niki je. Pomiljeni. Niko ne spominje mi Marita. Isto možemo reći i za tebe. Jasno mi nije omenjena lično danas. Meni ti nikad niste, ako možete napustiti auto. Auto je moj. Volim ovo, ja vozim. Sam zašto do mene mrzi. Joj. Vidiš, pored Beograda, tvog omiljenog Novog Sada, došla si ubijedno da kupiš stvari. Ja sam došla tebi da pomognem. I to, i naći ćeš sigurno. Pa, to nije tako teško da ja nađem neki nameštaj. To, vidim. Ja gde god odem kupim nešto. Sad sam u Rumuniji kupila jastuk. Bože. Znači, dođem na event sa Anastasijom i kupim jastuk. Prva stvar koja ide u Rumuniji uopšte. Druga, ko bilo što ja kupio u Rumuniji? Ja. Jastuk od 100 eura. Strašno. Evo, pokušavamo da snimimo moju braću. Moje najbliže rođake. Pa vidi, pošto prave nemam, ovi će da... Ne znam, ne vide čekaj, ljudi. Čekaj, ovo se vide, gospođica. Vidi se Maleni Repić neki, viri. Čekaj, pećemo da ih zapićemo. Evo su! Što si tako brzo prošla? Pa zato što je ovaj kreten stao. Hrabo. I zato što treba da nastavim. Znači, ovaj mi je ludilo, ali ja stvarno njega nemam gdje da stanem. Ćao, debela! Ćao, kravo. Patko. Nisam patko. Ali sveta što nisam, što se nije bilo kako sam ogonem da ljosa. Sad će ti sopili sve. Vidim kako je trepot. Nice, krećem. Jedna patka. Patka? Ja, nikada ne spatka. Patkic. Kva, kva. Rekla bih nešto, ali snima se pa nije. Reci slobodno. Ne. Ovo je baš ne. I sjeći se. Ja sam rekla da je ne. Balesna sam. Ne bih da vidim slike. Valja mi šta. Ne valjaš, ali valja okolite. Neko bi pomislio da ja tek treba da se feniram, ali ja sam isfenirana. Možeš palca da spališ. Upadaš mi u prostor. Ovdje si iz mog termina. Da. Ovo je inače moja sveža isfenirana koza. Budemo ozbiljni. Hello. Napravili smo malu pauzu, ali sa današnjim danom završavam ovaj vlog. Nosim reviju Suzane Perić večeras na Fashion Weeku u Novom Sadu, tako da idem sada da otradim trepavice, da se popakujem šta mi treba. Treba da vidim šta se dešava sa Jasnom jer stvarno treba da dođe, a samo treba se uklopim šta i kako jer ja najkasnije oko 3:30 treba da krenem. Moj outfit za danas Champion Dux, Zara farmerke i Fendi čizme. Navući ću crnu kožnu jaknu preko ovoga. Da popakujem šta mi treba i vidimo se. Zdravo, Zorana. Kako se Zorana? Dobar večer, dobar dan. Opa, dobar večer, se mi poznajemo. A upoznali smo se davno. Da. Ja ću u stvari sada da, kako se ti ono biše zove što će ti ispričati tu foru? Kako se ti, Đuću, ti možete to neka drugarica? Ja volim... Jeste, drugarica! Gospo, ne možemo sad u video, odmah pikanterije. Ja ću u stvari sada ispričam šta se meni se ne sviđa kod tebe. Ajde! Jo. Ajde, ajde,
ajde. On čekaj. Juu, pišti se Nasti. Sorry. Da da nam je vlog, to je. Gde si, mala? Šta ste upalili? Ćao. I ti moraš da se snimaš. Ćao. Ćao. Šta si mi kupila? Pite, kaži. Ništa. A, da li sam ti kupila? Dakle, šta ne volite kod mene? Pet stvari brzo. Pet stvari, ali brzo. Dobro, ajde. Ne volim brzo. Ajde. Ne volim kod tebe, ustala sam jako rano, podne. Znači, to je prva stvar. Nemojte da si mi sekla. Ne sečem te ništa. Nemojte da si mi sekla, to ne. Ja jako volim da spavam. Ti sad možda sad žene i 12 rano. Ali ustala si rano. Uvijek si rano ustala. To je za mene rano. Stavljaš čizme na krevet. Ovo si sad pokupio, sram te bilo! Sram te bilo! Sram te bilo! To smo sad komentarisali, ovo se ne računa. Nisam bio tvoj fan. Nije. Nisam. Goran je bio moj fan. Goran je bio, tipa obožava Zoranu. Obožava kao priča u prošlom, više ne volim. I dalje me obožava, sve okej. Okay. Jeste. Nisam bio tipa fan kao Zoran, ah, ali jedna izuzetno pristojna devojka. I, šta mi se još ne dopada? Pa ne znam. Ima tu svašta nešto što mi se ne dopada. Mora da čujem, kuhaš. Ajde! Nemaš nikad video da kuvaš nešto, ali imaš to? Nemam, čekam da mi spreme kuhinju, to ide sledeće. Moraš video neki da kuvaš, da se približiš malo ljudima, normalnim devojkama koje kuvaju. Znaš, ja kuvam. Ovi devojka još ne rade ništa. Ali ja kuvam, to što ona ne kuva, to je njena stvar. Ja kuvam, da se razumemo. Tako da, to je to. Malo samo, jako si mi, jako si zvezda. Pa jel nisam? Jedna je prva, ti si druga. I sad ćemo to jedna je prva, da ne pomisli da je stvarno prva. Tako da, to je to u principu. Ne znam, kaže ti, ja stvarno nisam pratio tvoje videe. Ovo sad nemojte stvarno nekako tragedija, mislim da ovo je jezivo. Tragično, znači. I to, da sam odvratan i poremećen i to, ali ništa, stvarno, znao sam da postoji Zoran Dušić. Svi se znao. Prva počela je prva ovaj posao u Srbiji. I to se računa, to se ceni. To koliko da ne. Ili bi trebalo da se ceni. Pa viš da se ceni, lepo živiš. Ja živim odlično, ne bunim se uopšte. Mogu da stavljam čizme na krevet jer mi žena menja posteljenu. Ha, bogatašica. Moram se setiti još nešto iz ključića, pa se setim uključit ćemo. Uključit ćemo ponovno, da. Šta još ne volim kod tebe? Ima nešto 100%. 100% ima, ja sam sigurna. Ima, 100%. Da, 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 tebe.